Čovjek koga ste već imali prilike da vidite u prvim emisijama Mega Sounda, Boba Stojadinović ili ti samo Boba, može i tako da se predstavi, jel tako? Dobreče. I uz to gost koji ravno iz Beča stiže pravo na naša snimanja. Evo, baš kao što si rekla, Bico, pravo iz Beča sam došao na snimanje. Kako je u Beču i kako se tamo gleda fudbal, je li to drugačije neoko? U stvari, za koga ti navijaš tamo kad si u Beču? Pa normalno, za koga bi navijao, šta misliš? Za Urugvaj. Jeste se lopila, ne znam i da li učestvuje ljudi. Za Brazil sigurno ne. Pa normalno za naše, za plave. Nadam se da će da prođu. Vidjet ćemo sad. Dobro, ono što je bitnije u tvojom životu od fudbala jeste muzika. Tačno. Najavili smo mi prošli put da ćeš ti, da se spremaš da spremiš novi album. Spremaš se da spremiš novi album, ovo sam namjerno rekla, dakle nije bio lapsus, jer te pripreme koje traju čitavih 7 godina. Pa da ti kažem ovako, mi smo to uradili dosta toga, pa smo ostavili jedno vreme da to stoji. Međutim, pošto smo evo sad, kao što smo već i pričali o tome, ukazala se prilika da to već jednom oživi, da to krene. Nešto ćemo da ostavimo, najverovatnije sa tog materijala koji smo radili, pa ćemo da odvojimo šta je dobro, šta nije. Nešto ćemo da doradimo, da preradimo, da dodamo još nešto, tako da ćemo najverovatnije u septembru da se pojavimo na tržištu sa novim albumom. Dakle, kad se ljudi vrate sa mora, onako sveži i preplanuli, čeka ih nova lepa muzika. Tako, nadamo se. Jesi ti zadovoljan kako to ide? Jel si možda hteo brže stvari da se dešavaju? Ne. Polako, ali sigurno. Kako Ljuba kaže. Jeste. Pa ništa, onda ti nam obećavaš još jedno gostovanje u Mega Soundu. I to negde s jeseni. A ti vidi da to tad bude sa nekim novim pesmama. Nemoj da izneveriš publiku. Možda ćemo se vidjeti još do jeseni. Vidjet ćemo. Svakako, mi radimo to kao drugstore, znaš, cijelo leto, nema staje. Ko dođe, dobro došao. Jeste. Hvala ti na gostovanju. Želim ti srećan put nazad u Beč i srećno navijanje. Pa dobro, ako Brazil pobedi. Kakve veze ima. Bitno si igra futbol. Hvala ti. A što slušamo večeras? Pa evo, ja se nadam sad da ćemo, kao prošli put smo jednu sa tog albuma koji sam već uradio, ali danas ćemo čuti jednu drugu pesmu. Tako da neka to bude iznenađenje, pa neka gledalci to... Čak i za tebe. I za mene. Izvoli, večeras u Mega Soundu za vas peva Boba. Oči ne izlazim osam noći.